Pozdravit ću našeg sljedećeg gosta, doktor, profesor doktor Dušan Milisavljević, čovjek koji je posljednjih nekoliko dana bio u najneposrednijem mogućem kontaktu sa izbjeglicama, da tako kažemo, migrantima u Preševu. Ne samo vi, već čitava ekipa Niškog kliničkog centra. Najprije dobro jutro, gospodine Milisavljević, dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na poziv. Ono što smo vidjeli iz fotografija, delo je onako zabrinjavajuće, delo je strašno. Kako to iz prve ruke? Ajde, podelite sa nama tu priču. Kako to izgleda na licu mesta? Kakvi su ti ljudi? Sem što vrlo često i neukusno znamo da se žalimo da se osjeća neprijatan miris, to zaista vređa i njih, a i nas koji sve to slušamo. Kakva je situacija zapravo? I zdravstvena, i sveopšta? Pa, prvo na samom startu želim da izrazim svoje mišljenje da je država dobro odreagovala u prihvatu ovih jadnih ljudi koji beže od rata i koji pokušavaju da spasu sebe i svoje porodice bežeći od tih ratnih dejstava i te jedne lude situacije koja se dešava u njihovim zemljama gde se ne zna ko na koga puca. Imate nekoliko vojski i nekoliko strana koje se sukobljavaju u Siriji i oni bukvalno beže od tog nasilja, pokušaju da spasu svoj život, prolaze kroz Srbiju i meni je drago da je Srbija i srpski narod odreagovao na jedan pristojan i humani način i u većini slučajeva imate i pojedince koji ne misle tako, ali većinska Srbija više od 90% pokušava da im olakša te patnje kroz taj njihov zbeg koji se trenutno dešava. Ovo je jedna migracija jednog velikog naroda, jedne velike kulture koje jeste Sirija i sirijski narod. I ja opet napominjem da mi je stvarno drago, mislim da smo kao država odgovorili na samom graničnom prelazu sa Makedonijom u selu Mitrovci. Postoji jedan punkt gde se takođe policijski, takođe zdravstveni, gde se oni registruju, nakon toga se šalju u Preševo, u taj prihvatni centar koji je nekoliko kilometara nadomak Preševa i tu apsolutno država je pokazala ozbiljnost u njihovom prihvatu gde ih mi, policija i žandarmerija pregledaju da li imaju neko oružje, vatreno ili hladno, i da im se sva ta oružja oduzimaju ukoliko nosi sa sobom. A kažu da ih nema? Evo, ja sam čuo za šta je. Uglavnom ne, da ne kažem, ja nisam dobio informaciju od žandarmerije da je neko nosio pištolj ili bombu ili bilo šta. Uglavnom su to ljudi koji nose najelementarnije svoje stvari za higijenu i par nekih džempera ili nekih za donjeg veša. Tako da, stvarno su pokupili te zavežljaje i bežu, pokušaju da se spasu. Dušane, izgledaju jako iscrpljeno. Pa kako da ne, kako da ne. Jako onako smoreno. Pa kako da ne, nakon nekoliko hiljada kilometara da, evo, ja sam danas došao do vas, nema ni kilometar, pa sam se umorio. A kamo li neko kad pređe hiljada nešto kilometara, neko ko beži od rata, neko ko ide u nepoznato, gde će da se smesti, gde će i šta će da radi u toj Nemačkoj ili Austriji, ili ne znam, gde već će pokušati da dobije azil. Tako da, jesu oni stvarno jedne velike žrtve i ovo jedna velika, veliki problem koji mora da se reši i u Briselu, i u Njujorku, i u Moskvi, da se nađe jedno trajnije rešenje, jer ovako gledati te jadne ljude koji sa svojom decom, sa svojim trudnim ženama pokušavaju da se domognu Evrope je u tim nekim nehumanim uslovima kada oni pešače ili kada su pretrpani vozovi ili autobusi sa njima. Mislim da treba Evropa i Amerika da odgovore na mnogo adekvatni i bolji način. Ne da se odgovor dobije tako što će Mađarska da sazida ogradu bodljikavu sa onim žiletima, sa onim nehumanim izgledom. Zatvorili su juče železničku stanicu, juče je bio haos u Budimpešti. Ne znam da znate, tražili su. Znam, vidio sam, ja se ne slažem sa takvim načinom sprovođenja politike, to nije politika, to nisu one evropske vrednosti koje Evropa propagira i za koje se ja zalažem i to nije Evropa kojoj i Srbija teži ako se tako ponaša prema ljudima koji su ugroženi, koji beže od rata. Tako da treba jedan ozbiljniji odgovor, ja se ne slažem sa odgovorom Mađarske i upravo zato potenciram da smo ipak stvarno mnogo pristojnije pristupili ovoj krizi, ovoj jednoj vanrednoj situaciji kao država i da, eto, u tom prihvatnom centru, pored te provere njihove, da li oni nose neko vatreno oružje ili hladno, znači uglavnom 99% da ne nose, nakon toga oni prelaze u policijski punkt gde se evidentiraju, gde ostavljaju otisak prstiju, gde se fotografija radi njihova i gde policija praktično ima njihovu kartoteku, njihove podatke, što je dobro da znamo ko nam je ušao, jer ovako je jedno
migracije i ne znate ko je ušao. Neko možda kaže da se zove Dušan ili Žika, da, da nema dokumente sa sobom i vi ga evidentirate tako. Znači, ovako sa otiskom prsta, sa slikom, mi pokazali smo jedan ozbiljan odgovor kao država. Nakon toga, te osobe migranti, oni prolaze pored zdravstvenog punkta koji se nalazi u istoj prostoriji, to je jedna velika napuštena fabrika duvana i to je jednom velikom holu, hali, se nalazi pored tog policijskog punkta, nalazi se punkt UNHCR-a i nalazi se punkt medicinara, lekara koji izbrinjavaju praktično ove jadne ljude. Gospodine Milisavljeviću, naravno želimo da uključimo gledaoce, imaćemo vremena za jedno dva pitanja, 415-0703, ukoliko imate neko pitanje, ukoliko želite podatak više i iz prve ruke da saznate šta se dešava dole na jugu Srbije, gospodine Milisavljević, kao uvek, tako i sada, spreman je da da odgovor. 415-0703, na što se najčešće žale? Šta im je najpotrebnije? Možda prehlada, pritisak, šta već? Evo, znači, na osnovu više od 400 i nešto izvršenih pregleda u toku mog boravka u Preševu, najveći broj praktično je iscrpljen, iznemogao, to dovodi do pada imuniteta, veliki broj dece se žali na problem sa grlom i sa nosom, znači infekcije gornjih disanih puteva, veliki broj migranata ima probleme sa stomakom, sa dijarejom, povišena telesna temperatura kod mnogih, ali najčešće su povrede na nogama, žuljevi i rane od tog višednevnog, višenedeljnog hodanja i to je nešto što je vrlo bilo prisutno. Tako da, puno drugih nekih situacija, imali smo pacijente koji su bežali ka Grčkoj nekim čamcem, brodićem koji se zapalio, pa su imali opekotine na telu. Pa smo i sa takvim opekotinama pa smo došli do Srbije. Tako je, došli do Srbije. Imao sam pacijenta koji je ima hroničnu, praktično bolest bubrega i koji mora da bude na dijalizi, koji je jedva praktično bio u stanju da mili, da hoda, njega su nosili. Odmah smo mu organizovali dijalizu u Vranju i nakon toga sam iskoristio taj neki autoritet kao lekar da urgiram kod žandarmerije da ne čeka 4 do 5 sati koliko se čeka otprilike za dobijanje tih u tom nekom redu, to je u velikoj gužbi kada stigne hiljadu nešto ljudi, ali eto vidite, jedan čovjek koji je na dijalizi... Koja je Dušane to hrabrost? Krenuti pa sa dvobubrežni bolesnik to je, na put? To je nešto što ne može da se opiše, to je nešto sigurno što taj čovjek ima, što, bežeći od tih ratnih dejstava, bežeći od sigurne smrti, on potencijalno praktično ugrožava svoj život, ali je i to i prešao preko te linije i uprkos svojom teškom dijagnozom, znajući da mora na dan ili dva da radi dijalizu u nekom zdravstvenom centru, on je krenuo i sva sreća što je to u Srbiji, to je moglo da se odradi, ali ne znam kada pređe u Mađarsku, da li će biti tamo Mađari. Oni su zadovoljni, ja slušam komentare i ajde kažemo tih izbeglice iz Nemačke, iz ovog uglavnom pominju Srbiju, jeste dobra stvar da se u najpozitivnijem smislu pominje naša humanost. E sad, kada reč o, ajde kažemo, lekarima, ima, znam da je Prokopački dom zdravlja angažovan, vi tamo mora da budete, ajde kažemo, urgentna medicina, svi, da rešavate svaki problem. Ima li trudnice, tu i to me zanima? Bilo je trudnice, bilo je nekoliko trudnice. Bila je jedna trudnica u 8. mesecu trudnoće sa dva deteta koje je ona vukla, muž je poginuo u Siriji i ona, eto, tako, u takvom stanju nema, mislim, nema. Ona kaže da je neki rođak u Berlinu i ona ide ka Berlinu. Znači, to su stvari gde, kada to vidite, ne možete da vas ne dotaknu i da ne osetite potrebu da još više im pomognete i tu našu, kao što je poznato, ipak humanost pokažemo ovom narodu koji je sada u problemu. Kako ide komunikacija sa njima, Dušane? Mali broj njih zna engleski jezik. Uglavnom sam imao ispomoć hodže iz Preševa, koji dobro zna arapski, koji je studirao u Damasku i radio neku subspecializaciju u Egiptu, u Kairu. Vrlo, evo, mogu da se pohvalno izrazim, stvarno je bio od jutra do mraka zajedno sa mnom. Saznao sam još neke dodatne stvari i o Preševu i o Albancima u Preševu, ali i o kulturi arapskoj i pogotovo Damaska. Rekao mi da je jedan od najstarijih univerziteta, ako ne i prvi univerzitet na svetu, upravo u Damasku. Znači, jedan veliki narod, koji je jedna stara civilizacija koja to sada strada, nažalost. Ali ta komunikacija i to prevođenje je bilo sa tim hodžom iz Preševa. Sirija je u nezgodnoj situaciji, čuli ste juče, stigli su na aerodromu u Damasku ruski avioni, uključuje se i Rusija. E sad, problem je to što ovi veliki ne žele režim u Damasku. E sada vidjet ćemo kako i u kom pravcu. Žalosno je za Siriju, znamo, Sirijci su ovde studirali. Kakav je odnos žitelja Preševa prema
prema migrantima, izbjeglicama, ima ih na ulicama, žalili su se na velike količine smeća koje ostavljaju, to sam gledao u dnevniku. Jeste, toga ima i to je možda nešto što bi možda trebalo kao država da dodatno povedemo račune, da što pre uklanjamo to đubre koje ostare, i to je nepojedena hrana, to je hrana koja se pokvarila, koju oni dobijaju u Grčkoj ili u Makedoniji i u Srbiji, ne znajući da li je kakvog je porekla, da li je svinjetina, da li je jagnjetina, da li je piletina, oni to uglavnom neke stvari bacaju. U prihvatnom centru je pristojna higijena, ali svejedno, znači, instituti za javno zdravlje bi trebalo da vrše dezinfekciju terena na nekom periodu koji oni pretpostavljam da rade, ali eto još jedan da opomenem i da primetim tu jednu ipak potrebu za boljom higijenom u Preševu. Što se tiče Albanaca iz Preševa, oni su u početku bili stvarno opsednuti migrantima, dok se nije otvorio prihvatni centar. Prihvatni centar je nekoliko kilometara od samog centra Preševa, tako da je sada najveći pritisak bukvalno na prihvatni centar. Njih nema puno sada u Preševu. Što se tiče Albanaca, mislim da i kao i Srbi da smo tu zajedno dobro odgovorili i pomažemo migrantima. Da li ste ponosni što ste deo ove humanitarne misije? Ja sam presrećan što sam deo svog vremena mogu da poklonim i da dam ovim jadnim ljudima. Ja sam i pre mesec i po dana kao narodni poslanik posetio dan nakon otvaranja ovog prihvatnog centra, sam posetio taj prihvatni centar. Želeo sam da kao poslanik vidim kako država reaguje u takvim situacijama, kako se odnosi prema migrantima, kako smo se organizovali. Tada sam rekao da je to sve na jednom visokom nivou. Evo sada i kao lekar mogu da kažem da je to stvarno dobro organizovano, da ima lekova, da ima materijala, da je to dobro opremljeno i da svi ti migranti mogu da dobiju prvu pomoć na jako visokom nivou. Tako da sam zadovoljan i kad god treba i kad god moguću biti sa tim ljudima u želji da im pomognemo i da olakšemo. Eto, to je moja poruka i građanima Srbije da ne trebaju da se brinu, jer neke postoji po društvenim mrežama da preti zaraza, da preti opasnost od infekcija. Znači, upravo ove ekipe lekara i medicinskih sestara koje su na prvoj liniji granice, znači na graničnom prelazu koje prave trijažu tih građana koji ulaze u Srbiju, je dobro što se to radi u suštini i zbog migranata i azilanata, ali je dobro i zbog građana Srbije, jer vi tada tu registrujete da li neko ima povišenu temperaturu, da li ima riziko nekih zaraznih bolesti. U prihvatnom centru postoji jedna zgrada kao izolacioni centar gde bi, ukoliko neko ima žuticu, ukoliko neko ima bilo kakvu bolest koja je zarazna, bila izolovana, nakon toga praktično i posmatrana od infektologa iz Niša i iz Beograda. Tako da ne treba se plašiti na tu temu i evo, kao lekar ću vam reći, neko ko pređe 2-3 hiljade kilometara, verujte da je to zdrava osoba. Gospodine Milisaviću, znam da žurite na posao, da vas čeka posao, sačekat ćemo jedno pitanje da čujemo. Dobar dan i dobrodošli. Halo, u programu ste. Nije pitanje, samo konstatacije i pohvala za gospodina, to je za doktora Dušana, i da je nama više takvih ljudi kao što je on. Ja ne znam gde bi ova zemlja bila. Znači, u svakom slučaju nisam član ni jedne političke stranke, ali poštujem i cenim to što je on i do sada i nadalje što će da čini za nas. Samo da se predstavite da zna Dušan ko tako... Dušan Milosavljević. Ali ne, predstavite se vi da zna. A, Maja Stamenković. E, dobro. E, pa lepo je to čuti, ali kao što gospođa reče, nije ovo prva inicijativa od vas i zalaganje za, ajde kažemo, dobrobit naroda. Gospodine Milisavljeviću, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Biće prilike još da se vidimo. Pretpostavljam da će naše ekipe u kontinuitetu raditi na prvoj liniji fronta, kako rekao smo, odbrane od zaraznih i svakojakih bolesti, a ovaj zaključak je sasvim okej. Okay. Neko ko prevali 2000 km mora da je zdrav čovek. Hvala vam na gostovanje i na razgovor. U nastavku programa reklame, a onda ćemo o jednom divnom manifestaciji koja je muzičkoj koja je posvećena Arsenu Dediću. Reklame.